Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedne nove kuhinske avanture. Danas pravim jedan vrlo stari recept za ledene kocke koji je moja mama meni pravila kada sam bila mala i obožavala sam ga. Pa danas sa vama delim recept za njih. Ovo su sastojci koji su nam potrebni i od sastojaka nam je potrebno za koru 6 belanaca. Imamo 6 ravnih kašika šećera, 2 kašike kakaa, 6 ravnih kašika brašna. Sve ćemo to umutiti i 1 prašak za pecivo. Kada se kora ispeče, onda ćemo da pravimo preliv od 3 decilitra vode i 10 ravnih kašika šećera. Vruć kolač ćemo zaliti sa vrućim prelivom od šećera i vode, a onda pravimo fil od 1 litre mlijeka, 15 kašika brašna, kesicu vaniljinog šećera, 250 grama putera i 6 žumanaca. S tim da ćemo, kada sve budemo umutili, dodat ćemo i 1 šlag krem kako bi cijeloj toj kremi dao još vazdušastiju teksturu i na kraju ćemo sve to preliti sa 200 grama čokolade, 1 kašiku vode i 2 kašike ulja. To će nam biti glazura, pa ajmo sada da pređemo na pripremu. I evo ga, uzet ćemo 1 litru mlijeka koji ćemo sipati u šerpu. I stavit ćemo sada ovu šerpu da ovo mlijeko zakuva. A dok nam se mlijeko greje, uzet ćemo 15 kašika brašna. Pa ćemo u njih staviti i šećer. Znači ovdje imamo 5 ravnih kašika šećera, 1 vaniljin šećer. Sve to dobro promešamo. I sada stavljamo 6 žumanaca. I također ćemo sipati ostatak mlijeka. Blago ćemo sada sve ovo umutiti mikserom. I sada ćemo u ovo proključalo mlijeko polako da dodajemo ovu našu smesu od brašna i žumanaca. I sada ćemo da je kuvamo uz konstantno miješanje dok nam se žumanca termički ne obrade, a dok se također i cijel fil ne zgusne. Vrlo je bitno da ga konstantno miješamo. I posljednja najbitnija stvar kod ovih filova sa brašnom je ta da ga na kraju obavezno još jedanput izradimo mikserom. Ovaj korak izrade mikserom na kraju je ključan kako bi naš fil, kako ne bi bile nikakve grudvice u ovoj kremi, već kako bi bila glatka, a obzirom da je u pitanju brašno, a ne gustin ili puding, uvek je mnogo veća verovatnoća da će se stvoriti grudvice, tako da na samom kraju, ukoliko ga izmiksate kao što sam ja sada mikserom, dobit ćete ovako glatki kremasti fil koji je onog najlepšeg starinskog ukusa kakav su naše mame i bake pravile. Samo ćemo ovako ivice da skinemo sve sa ivica. Oblažemo ga providnom folijom kako se ne bi stvorila ona kožica od ozgo. I on ide na hlađenje, a mi ćemo u međuvremenu dok nam se fil hladi da napravimo koru. Tako je. Ide na hlađenje.
I sada prelazimo na pravljenje naše donje čokoladne korice. Stavljamo 6 belanaca i stavljamo 6 ravnih kašika šećera. Mutimo dok ne postane penasto. Samo da napomenem da smo u međuvremenu uključili i rernu na 200 stepeni, dok ovo mutimo da nam se i rerna zagreje. I evo ga. Vidite, belanca su nam baš lepo umućena. I sada ćemo u ovih 6 kašika brašna da dodamo 1 prašak za pecivo. I ove 2 ravne kašike kakaa. Sve kašike koje sam merila su ravne, pogotovo kada je šećer u pitanju, jer nisam želela da bude preslatko, ponajviše zato što će se ovaj patišpanj posle zaliti sa vodom i šećerom i ne želim da ove ledene kocke budu preslatke, već onako fine, sočne, a opet i lagane. I evo ga. Znači ovde imamo mešavinu brašna, šećera i praška za pecivo. I sada smo preručili ovu mešavinu u belanca i više ne koristimo mikser, već ćemo samo ovako blagim pokretima, kako ne bi belanca spala, da ovo sve lepo promešamo. I evo ga, naš patišpanj je spreman, a sada ćemo uzeti jedan pleh. Evo ga, pleh nam je veličine 20 puta 30 cm i stavit ćemo papir za pečenje. Ali šta ćemo uraditi pre nego što stavimo papir za pečenje? Samo ćemo ga nakvasiti sa vodom. Evo ga, ovako nakvašeni papir za pečenje mnogo lakše prijanja svim ivicama, a samim tim i oblikuje se onako kako kolač izgleda i onda ćemo ga skinuti na mnogo lakši način nego da smo direktno na pouljen pleh. Prebacujemo ga. Pišite mi u komentaru da li ste vi ljubitelji ledenih kocki. Imam osjećaj da je ovo pomalo postao i zaboravljen kolač, ali kada se setim, kada sam ja bila mala, ovo je bio vrlo popularan. Moja mama je stalno pravila ledene kocke i još par nekih kolača i moj cilj je da u nekom narednom periodu, obzirom da sam pronašla njenu staru svesku sa receptima, da baš napravim ove kolače u kojima sam ja kao dete uživala, prosto da ih se setim, a i da ne ostanu u potpunosti zaboravljeni, zato što im se jako puno radujem. Ovaj kolač sada ide u rernu na 180 stepeni, ne više od 10 minuta, jer on neće biti debeo. Ja nikada nisam volela da ovaj donji sloj bude previše debeo, nego sam uvijek volela da bude malo njega, a da preovladava deo sa kremom i čokoladom. Evo, samo ćemo ga lepo poravnati i onda on ide na pečenje.
I evo ga, sada ga stavljamo u rernu. I evo sada smo stavili šećer i dodali smo 3 decilitra vode i stavljamo da se kuva dok se šećer u potpunosti ne skuva i dok ne baci ključ, a u međuvremenu će nam kora biti gotova pa ćemo preliti. I evo ga, 10 minuta kasnije. Čačkalica je svuda suva, znači da nam je kora pečena. Ono što ćemo sada uraditi, sada ćemo je okrenuti i polako ćemo je skinuti ovaj papir za pečenje. Samo budite vrlo pažljivi zato što je ovo sve i dalje vrelo, a ja želim da bude vrelo kako bismo ga prelili dok je još toplo. Kora je fantastična, deluje da je jako vazdušasta. Ovako ćemo je obrnutu i ostaviti zato što će ona tako mnogo lepše da upije. I evo ga, znači nije se skuvalo kao za šerbet, već jednostavno se istopio šećer u ovoj vodi i ovako ćemo da ga nalijemo. Da ovo sve dobro upije. I sada ga ostavljamo da se to u potpunosti ohladi i onda ćemo izraditi naš fil. I fil nam se sad u potpunosti ohladio. Evo, skinut ćemo foliju. Sada ćemo da izmiksamo 250 grama putera sa 3 kašike šećera u prahu. I zatim ćemo samo izmiksati i fil koji je prohlađen također. Da bude gladak, a onda ćemo ga postepeno preručiti u ovaj deo sa puterom. Znači samo ćemo ga preručiti, sada ćemo ga dobro izmiksati. Na kraju ćemo mu sada dodati i 1 kesicu šlag krema kako bih dobio tu vazdušastiju strukturu. I evo ga. Fil će nam se još dodatno stegnuti u frižideru, zato što smo ga sada hladili možda nekih sat i po vremena. Znači, on će se preko noći još više stegnuti. On je tako pahuljasti i lepe teksture trenutno. I sada ga preručujemo preko naših ledenih kocki. Blago ćemo samo da poravnjamo. I onda pravimo glazuru. Čokolade ćemo staviti 1 kašiku vode i 2 kašike ulja.
sada ćemo sve to dobro da istopimo. I evo ga, vidite, čokolada nam je istopljena. Sada ćemo samo da je prelijemo. Ovo je sada najjednostavniji mogući način. Pišite mi u komentaru na koji način vi pravite ledene kocke. Eto, ja sam danas izabrala da ih pravim po receptu moje mame iz sveske koja je jako stara. A vi ukoliko imate neki vaš recept, pišite mi kako ih vi pravite i da li ih volite, da li ste i vi bili ljubitelj kao mali, isto kao ja. Jer ja sam bila oduševljena sa njim. Zato što su mi nekako pokrivale sve. Od tu dozu sočnosti pa sve do tog sloja čokolade, svega. Prosto kremaste. Bile su mi oduvek jako lepe i uvek sam volila kada mi neko napravi ovako neki dobar recept. A eto, kao što vidite, one su čak i jako izdašne i jako puno ih se napravi. One sada idu u frižider preko noći, samo ćemo ovako da ih još blago protresemo, idu preko noći na hlađenje, a sutra ćemo da ih režemo i da ih probamo. I evo ga, naše ledene kocke su se ohladile, sada ćemo da ih isečemo. Ono što uvek radimo kada imamo ovakvu vrstu glazure, sipamo u čašu, šolju ili šta god vruću vodu i ja ću samo ivice prvo da odsečem. I evo ga, došao je trenutak da ih probamo. Savršeno sočne. Toliko su kremaste, sočne. Ova dole baza čokoladna je savršeno sočna, dok krem je onako toliko vazdušast. Nećete pogrešiti. Ukoliko ih probate. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li ste i vi ljubitelji ledenih kocki. Ljubim vas puno. Ćao!